Pomaže Bog ljudi, dobrodošli u novi video. Idemo da vidimo za Ceradu, malo da go prisredimo pred Evropu, one Alke, kako se već zove, sve da bude tip top i eventualno reklamu. Kod neki momci ovde u Bujanovac, Božinjevac, sad ćemo kude su tačno. Pa ćemo što smo napravili, pratite dalje. Su dok del levo bi trebalo da si ide. Uzdim ga moj telefon pa vidi kude vodi navigacija. Tamo je za Božinjevac, ali sad... Gledam, odključam. Sad ne znam ni jako gde su, tražimo gi. Evo da vidite kako izgleda sela u okolini Vranja, Bujanovca. Aha, evo neke Cerade. Možda su tu i... Da, evo kude gi spremao, lepo. Ovo je ozbiljna firma, bate. Čekaj da imamo tu da bacimo pogled, iz Niš dolazi. Oba. Čekaj kako izgleda. Ne gazi po Ceradom. Hoćeš da mi budeš snimatelj? Lelelelele. Ha? Snimi ti. Lele, brat. Srećan dan, neka je srećna rabota. Hvala, izvolite. Ja sam Dušan, drago. Dejan, drago mi je. Bravo, braćo, mi se znamo od njega. Koji on je u vašom bratu? Koga sam pričaja, ne znam. Cijelo čovjeka, s nas si pričaja. Pa oni svi izmenjati se. Prika sad će se javi gazda, Bravo ti. Zdravo živo. Ti si ime moj, a? Da. Duša od čoveka mora... Ima rabota, a? Ne stajete. Ima vraći na svadbu. Boga mi, ozbiljno. Lepo. Pa ne sam znaje, dok prvo da znam sad sa muzeja, ni koja radi, ni što radi. Imaš li Što da li imam? pritisak, imaš li? Ne. Šećer? Ne. Hvala ti što me opravi. Znači i popravljate i sve. Ne, brate. Ništa, teli ne teli će se družimo. I novu... Nema muke veneru, da vidimo da napravimo neku robotu za vas. Smijeli da se gazi preko ovaj? Braćo, pa što zajeba Novi Sad? Hoću đaval tamo još. Dosta već, a? Dosta. Vidiš što je? Prvo što je mnogo dogačka, to što mi ne rekao. Sve ću napraviti sad. I... eto to je. Još na brzinu. A za Cerado je te ti pogledaj, zato što se razumeš. Da li toj može da se iskoristi da se na to je lepo naštampa? A? Zvonim krovka kameru. Zdravi, mislim koliko sam ja vidio ja. Nije loše, brate, će kura neko vreme. Ne, pa to je. Ima da razumeš tačkice, evo ovamo gore sam vidio. Tu je lepena. Dobro. Dobro, a? Dobro. Ti si treći, da kažem, majstor koji ga pofalija za nešto. Jedan za motor, jedan za ovo, za Cerado. Pa to je godište je bio. Kako si pošao nespreman, bre? Ne se zivaju. Snimaš se? S kojoj si firmu nemojte izbaciti na internet. Bojane, kamo da te pozdravim zvanično ovaj. Čekaj, ne gledimo gore okolo. VV Transport. Da me naučiš što je, to je najosnovno... Znaš da ja ne umem da učem na to? Pa ti si iz Novo Selo, be? Da, bio si kod Stojčeta, Kod koga stojiš? frizera. Bio sam, a kude su Novo Selo? Ja sam od njega, ne skrećeš levo prema Čokot, nego pravo prema Merošinu, prema Mramu. 100 metra s leve strane. A, dobro. Znam pomalo taj kraj. A sve li su takve da su preklopljeni? Ja sam i majka kamionče putarce. Nervira me ovo, je malo gluposti. Za dizajnje mi je nezgodno. Ali nije ovo iz Poljskog, ovo je od ovdje kamionče, vidiš? Ovo sekundi treba dije, Pa to je. A oni li iz Poljskog rade, kako? Daj traku, Darko. Moguće i belgijske da su moguće koristiti. A koliko košta, na primjer, kad doću za ovog kamionča? Po kvadratu ide, kako to ide? Po kvadratu. I ajde, okvirno sad ti znaš koliko je za kombi Cerado. Koliko je visoko?
Pa ne znam. 500 me, brat, 450, 500. Pa dobro. Ali hoću Mislim onako, solidno. tera, brat. Da. Ajde, Evo ti zela Alkice, vidi. Što? Za Alkice Ja ne za govoreš. objavke sam pitvaja. sve će Darko reši i odmah. Razumeš, da se ne smo razumeli pogrešno s tim stijem na krugove. Sad će gi reši, Darko reši. A to ne ide na popnitne, ne? Na nitne. Koliko ti treba? Pa na nitne. Pa ti vidimo, stani. Ima velike lavave, vidiš. Ono, ja imam te alke unutra. Šivaj. Koliko košta ove? Vrede li dolaze unutra, imam još jedno? Dobro. Što, ovo je da frnim? Stavi u ovoj, treba za neki. Dobro, ti si ga čuvam onda. Cepi da. Kako bi se zove firma? DM Plast. DM. Da, dobro, DM, kao DM. Pretpostavljam rabota da ima, zove kako hoćeš. I lokacija je dobra. Lokacija. Lokacija je Velik super. plac. Da. Imate tu farmu, a? Sad povezujem imena, daraj, 10 evo din stara. Tvoju meru kućera staviti da kide Janu meru. A? Zamastili ga zubi. Znači, ti zna, ne sam bio šofer. Ima jesi dobru volju. Izgubi se, učuta se. Pa koliko dugačko treba? Imaš dobru volju, a? Kako ja sam bio tamo da snimim. Ovo je snimaš što će ima naftu. Vidim što ovaj krade naše da sam bio. Vidi se da je iskusan. Izbaci ga me! Znači, koliko si nas isajati ovdje? Vrni prvo. Čekaj da je. Tu ga drži. Ajde. Brz mora da budeš ti. Spusti još malo dole. Pa mi vidim, nema te, izgubi se. Ja postim na vodu, sad ne mogu naftu. Približava se nivo na ovaj, A nije imam pola razgleda gore. pa onda ga podigni da vuče od povisoka. To li je tursko gore? Ajde da probamo, to je nesam si paje. Ti u Makedoniju. Pa ne se isplati sad, ni Makedonija ni sad se Kosovo. isplati. Ja redovno sam, kad dođem ovdje ja sve tamo nema. Daj me ajde sad da osjećam se kao invalid sve, mnogo uslugu dobijam. Abe, evo reklama ja. Ne me mega furniturao, ja me furniturao. Sada će misliš da gi mi uzimamo neki treba. Kad dođem ovdje. A, dođemo po, kako se zove? Po Ceradu, s 20 kila naftuti na ovo. Gdje to ima? Evo, ovo je tamo. Da. Ti vrneš da je plombu i tu ga staviš ispod ovaj. Provuči ga još put tamo. Da ne se krive. Top. Ljudi, to bi bilo to i uspješno smo završili posao DM, svaka preporuka za DM Plasu. Božinjevac ne ovo je? Božinjevac, blizu Bujanovca. Pozdravimo se u nekom narednom klipu, share, like i subscribe za još ovakvih klipova. Pozdrav, čao!